Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju U fokusu. Moje ime je Nina Bajić, a moji večerašnji gosti su Stana Božović, državni sekretar u Ministarstvu za poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Dobroveče. Dobroveče. I Nenad Popović, direktor Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. Dobroveče i vama. Dobroveče. Na samom početku, nedavno je u Kragujevcu predstavljen jedan projekat koji ministarstvo u saradnji sa regionalnom agencijom zajedno realizuju. Ja ću pročitati naziv: situaciona analiza pristupa zdravoj pijećoj vodi i sanitaciji za decu osnovnih škola. O kakvom je projektu reč? Ovo je projekat od izuzetne važnosti za Vladu Republike Srbije, za resorno ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, jer upravo ovaj projekat koji radimo u partnerstvu sa regionalnom agencijom za ekonomski razvoj za Šumadiju i Pomoravlje iz Kragujevca i naravno sa partnerima na projektu Ministarstvom zdravlja, Ministarstvom prosvete, Zavodom za javno zdravlje je od izuzetne važnosti, jer upravo ovaj projekat daje mogućnost te situacione analize da vidimo kakvo je stanje vode i uopšte sanitarija ovde u ovom slučaju u 245 osnovnih škola u ruralnom razvoju, odnosno na selima. I ono što je jako važno, kroz rezultate ovog projekta, odnosno kroz izveštaj, znaćemo šta dalje raditi, koje su to investicije, koji su to koraci, što je opet od izuzetne važnosti i za grad Kragujevac i za lokalne samouprave, a sve u cilju i u funkciji nacionalnih interesa, a to je interes pitanje zaštite i zdravlja i zaštite životne sredine, pre svega ovde, ako govorimo o ovom projektu, naše dece. Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja će realizovati ovaj projekat. Kako se zapravo došlo na ideju da se u fokus vašeg interesovanja stavi ovaj problem? Prvo bih rekao da je projekat direktno finansiran od strane našeg ministarstva za poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Se zahvalim ministarstvu na spremnosti da nam pomogne i stalno nam u suštini pomaže i u ovoj i u sličnim inicijativama. Novac je došao od italijanske donacije, od italijanskog ministarstva za zaštitu životne sredine. Ideja je potekla jednostavno od analize potreba. U našem fokusu rada je jedan planski, sistematski pristup i mi svake godine pokušavamo da osmislimo određene intervencije koje bi trebalo da imaju efekat na terenu. Mi smo komunicirali sa našim lokalnim samoupravama, komunicirali smo sa školama i jednostavno došli smo do informacije da je stanje u domenu postojanja jedne jedinstvene baze podataka u kojoj se nalaze podaci o ispravnosti vode, o higijeni u školama, prilično neregulisano. Da budem još eksplicitniji, ne postoji jedan jedinstven sistem za praćenje, nadzor i kontrolu bilo kvaliteta vode, bilo stanja u sanitarijama. Tako da smo mi osmislili ovu intervenciju koja je na oko prilično jednostavna. Obići ćemo tih nekih 245 objekata u seoskim sredinama. Za svaki od objekata će biti urađen nadzor izvorišta, biće urađena kontrola i laboratorijska analiza kvaliteta vode, osnova biohemijske analize. Biće urađen nadzor nad sanitarijama i urađene preporuke za unapređenje. Znači, praktično svaka škola će dobiti neku vrstu mini investicione studije šta je potrebno raditi da bi se prilagodilo nekim standardima Svetske zdravstvene organizacije. Jer bitno je reći da se prilikom realizacije aktivnosti koriste metodologija Svetske zdravstvene organizacije, što će reći da će ovi podaci biti uporedivi i na nekom globalnom nivou sa podacima koje dolaze iz drugih zemalja, što će pak da nam u budućnosti olakša da možda tražimo neka dodatna sredstva i nekih donatorskih izvora da bi se stanje rešilo. Vi kažete više od 240 škola biće deo ovog projekta. U kojim opštinama će se sprovoditi? Teritorija realizacije projekta su okruzi Šumadijski i Pomoravski. Znači 13 lokalnih samouprava od Aranđelovca do Paraćina, to je skoro 520.000 stanovnika ukupno na teritoriju. Pomenuli smo te izvorište, odnosno zapravo vodosnabdevanje u seoskim školama, odnosno u školama na seoskom području. Možda nije direktno iz vašeg resora, ali imate li možda informaciju kakva je situacija trenutno na nivou Srbije, makar u onim najgrubljim crtama? Upravo ste, ovaj deo kontroliše Ministarstvo zdravlja, ali u svakom slučaju nama je ovo od strateške važnosti, jer to je elementarno i osnovno pitanje, pitanje vode, kvaliteta vode, pitanje pijaće vode i naravno pitanje higijene. I moram da kažem da je država Srbija, ako govorimo o te dve dimenzije, potpisnica protokola
o zdravlju i vodi 2013. godine, direktno, znači preko Ujedinjenih nacija i Svetske zdravstvene organizacije, i upravo ovaj projekat i pitanje kvaliteta vode i zdravlja dece je posvećeno sprovođenju ovog protokola. I nama što je važno u državi jeste upravo da ove komponente koje kreću ovde u ovih 245 osnovnih škola raširimo na celu mrežu Srbije, da važi za svaku školu i za svako dete u Srbiji, i mi kao vlada i kao ministarstvo ćemo podržavati ovakve projekte i ovakve komponente iz razloga što smo i upravo kod italijanskih kolega Ministarstva životne sredine, kopna i mora tražili da upravo preko ovih sredstava za ovaj prvi deo obezbede 200.000 evra da se uradi ova analiza. U svakom slučaju, mi imamo i tekako dodira sa direktivom o vodama koja se tiče vodosnadbevanja i prečišćavanja otpadnih voda. Mi znamo i pratili smo, iako jedan deo nije u našoj nadležnosti, da se dešavalo kod dece u školama, posebno u tim ruralnim krajevima, upale i razni virusi, stomačne bolesti, i upravo je ovo pitanje prevencije, da znamo tačno kakvo je stanje, jer znamo da u Srbiji nemamo standarde koje imaju deca u visoko razvijenim zemljama Evropske unije, da imamo velikih problema kada su u pitanju i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, kada je u pitanju i sistem vodosnadbevanja, posebno seoske ruralne sredine gde negde nemamo i kanalizaciju, gde negde nemamo i vodovod, i to je ono što je od izuzetne važnosti danas za ovaj kraj, a u budućnosti za svu decu Srbije. Pre nego što je regionalna agencija ušla, uslovno rečeno da kažem, u ovaj projekat, pretpostavljam da ste se malo raspitivali, da ste tražili neke statističke podatke, informacije, da li postoje bilo kakvi rezultati ili bilo kakve analize po ovom pitanju za region Šumadije i Pomoravlja? Pa, rađene su određene analize koje se odnose na nacionalni nivo. Nažalost, analitika koja se tiče regionalnog nivoa je na jednom vrlo niskom, nivou, i teško je uopšte govoriti sa potpunom pouzdanošću kakvo je stanje. Projekat se zove situacijalna analiza, odnosno gap analiza, koja upravo treba da utvrdi kako je stanje. Mislila sam iz ugla neke uporedivosti podataka, imate li nakon završetka projekta sa čim to da uporedite? Sem sa nekim međunarodnim, pošto kažete da će metodologija biti ista. Pošto je ovo pilot projekat za Srbiju. Znači, je prvi put da se ova stvar radi u Srbiji na ovaj način. I kao takav, a verovatno će biti uspešan, on bi trebao da bude repliciran i na ostatak zemlje, pošto su manje više situacije svude ista. Možda na severu malo bolje, odnosno na jug, ali generalno to je uporedivo. Onda mi želimo da kroz predlog unapređenja trenutne situacije se približimo standardnim, minimalnim standardima koji su propisani od Svetske zdravstvene organizacije. Podsjetio bih da je pristup zdravoj pijaćoj vodi osnovno ljudsko pravo, kao takvo. I na neki način malo i deprimirajuće da mi u ovo doba 2016. godine pričamo o tome na takav način, ali prosto to je realno stanje. Drugo što bih želeo da kažem je da ovde govorimo o ruralnim područjima. Znači, obradit ćemo ruralna područja, a nije nikakva tajna da decenijama rural siromaš i stari. Ako želimo da zadržimo mlade na selu, moramo da obezbedimo pristojne usluge za život. Fundamentalna stvar u svemu tome je kvalitet vode i sanitacije u školama. I to je bila ideja. Kad budemo dobili podatke, naravno ćemo imati osnov za praćenje i realizaciju određenih aktivnosti koje će uslediti da bi se približili određenim standardima o kojima je gospođa Božić pričala. I kada možemo načelno očekivati neke prve rezultate po toj vašoj dinamici? Obilasci škola se dešavaju u junu i u septembru. Metodologija je prilično opet jednostavna. Podaci koji se prikupe ubacuju se u bazu podataka. Iz baze podataka se obrađuju tehnički podaci. Na bazi toga se da predlog unapređenja trenutnog stanja. Onda finansijski ekspert koji je angažovan uradi finansijsku analizu, i to se sve skupi u jedan dokument koji će biti vezan za svaku pojedinačnu školu. Svaki od tih dokumenata biva predat lokalnoj samoupravi na čijoj se teritoriji nalazi škola, i lokalna samouprava na taj način dobija vrlo sveobuhvatan uvid u stanje na terenu. Može preciznije planira trošenje sopstvenog budžeta, može da ima relevantni osnov za apliciranje kod nacionalnih ili kod međunarodnih fondova, a i nama to daje pak osnov da tražimo dodatne sredstva za nastavak aktivnosti.
Što se tiče ministarstva, pomenuli ste malo čas neke kako nacionalne, tako i međunarodne propise koje Srbija primenjuje, zapravo čijih odredba se pridržava. Na koji način će realizacija ovog projekta doprineti ostvarenju ovih nekih osnovnih nacionalnih ciljeva? Naravno, ako govorimo o nacionalnim ciljevima, znamo da je vlada Republike Srbije posvećena da Srbija bude deo evropske porodice, odnosno da dostignemo one standarde koje važe u tim zemljama. I mi smo na tom putu veoma posvećeni, znači u proteklom periodu uradili smo i eksplanatorni i bilateralni screening. Prvi put Republika Srbija ima za svaku oblast, za svaki deo životne sredine, podelili smo ih na 10 akcione planove, odnosno status i transpozicije i implementacije svih projekata, odnosno koji su to standardi, gde se mi nalazimo, šta treba da dostignemo, koje je to vreme i ko to treba da plati. Koliko treba da plate lokalne samouprave, koliko privreda, koliko treba da plati država, koliko dobijamo iz predpristupnih, odnosno strukturnih fondova i koliko dobijamo od međunarodnih organizacija. Tako da mi u ovom trenutku, taj dokument je Vlada Republike Srbije usvojila se 5. septembra 2015. godine. Od tada Republika Srbija ima strateške pravce za svaku oblast. Znamo da u proteklih 20 godina ova zemlja je prošla mnogo teške trenutke. Imali smo i sankcije, i NATO agresiju, i jednu hroničnu i ekonomsku i socijalnu krizu. Tako da su to sve uslovi koji su uzročno posledično vezom naravno i loše vođene politike dovele do toga da mi imamo oblasti gde je stanje jako loše, gde treba jako puno da uradimo. Ja ne bih danas ovde u Kragujevcu govorila o tim rezultatima, ali recimo reći ću samo par stvari, da smo mi u proteklih godinu dana zbrinuli sa teritorije Srbije preko 2000 opasnog otpada, da smo očistili preko nekih 12 lokacija firmi u restrukturiranju takođe gde se nalazi opasni otpad i da smo recimo vrlo posvećeni na ovom putu vezano u dostizanju standarda. Ako danas govorimo o ovoj direktivi kada su u pitanju vode, ovo je i najteža i najskuplja i najkompleksnija direktiva za Republiku Srbiju i mi jedino u životnoj sredini imamo te produžene rokove. I upravo za sistem vodosnadbevanja, odnosno postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, naši su rokovi do 2041. A to znači da svaka lokalna samouprava u Srbiji mora do te godine da dostigne standarde. Ja vam mogu reći recimo jedan primer da mi danas u Srbiji imamo negde oko 35 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Od toga negde oko 5% je po standardima Evropske unije. Do ove 2041. godine mi moramo da izradimo 320 postrojenja ili to će koštati negde oko 7 milijardi evra direktnih investicija u sistem vodosnadbevanja i kanalizacije. To je samo jedan primer šta nas čeka, ali molim da se vratim na Kragujevac. Politika ove vlade na čelu sa premijerom Aleksandrom Vučićem je da budemo deo evropske porodice i mi radimo vrlo posvećeno. Evo, uzeću Kragujevac kao primer. Kragujevac, Niš i Novi Sad su strateške tačke za našu vladu kada je u pitanju oblast životne sredine i samo za 18 meseci na čelu sa gradonačelnikom Nikolićem i njegovim timom koji vodi oblast životne sredine, Kragujevac je više uradio nego u proteklih 15 godina. Što znači da tako mora i postao je lider za mnoge lokalne samouprave u Srbiji i samo takvim radom mi možemo dostići ove ciljeve koje smo zacrtali za svaku oblast životne sredine, kada je u pitanju i voda, i zdravlje, i uticaj životne sredine na zdravlje ljudi, i sistem komunalnog otpada, i zaštita priroda i svaka komponenta koja pokriva ovu oblast. Da, nešto ćemo kasnije pričati o samim projektima, o samim tim projektima koji su realizovani, a vezani su konkretno za grad Kragujevac. Ono što sam htela da vas pitam, a vezano za ovaj projekat vodosnabdevanja školama na seoskom području, pričali smo o nacionalnom nivou, pričali smo o nekim institucionalnim okvirima, međutim, vama će biti potrebna saradnja sa svim relevantnim akterima, sa lokalnim zajednicama. Da li ste radili ili zapravo je li uspostavljen taj prvi kontakt i kakva je reakcija? Da, naravno, mislim, u samoj fazi pripreme projekta smo mi komunicirali sa svim lokalnim samoupravama i ne bi ni ulazili u inicijativu da ne postoji prvo potreba, a drugo i podrška. U protekla dva meseca mi smo upravo najintenzivnije radili u toj oblasti, odnosno formiranja mreže koja treba da doprinese da se projekat efikasnije realizuje. Da govorim jednostavnije,
Znači, sve lokalne samouprave su opredelile po jednog koordinatora koji će biti zadužen da na terenu bude direktno odgovoran za realizaciju aktivnosti. Komunicirali smo sa školskim upravama, šta više, pozivi školama idu preko školske uprave. Što je, mislim, jako dobar primer da školska uprava i regionalna agencija se zajednički obraćaju direktorima škola koje treba da obezbede pristup objektima. Tako da odgovor je naravno da. Postoji jako ozbiljno interesovanje na terenu i koje proizilazi jednostavno iz jako ozbiljne potrebe. Mi imamo saradnje sa Institutom za javno zdravlje iz Kragujevca koji će ove stvari direktno raditi na terenu u smislu nadzora, analize i nadzora nad sanitacijom. Pomenuli ste da je interesovanje lokalnih samouprava i predstavnika zapravo svih relevantnih aktera u lokalnoj zajednici na zadovoljavajućem nivou, mislim uslovno rečeno. Da li će biti neka edukacija ili da li su zapravo predviđene neke radionice koje bi se odnosile na preventivu? Predviđene su i radionice, ali ne samo radionice, mi ćemo raditi jedan priručnik vezan pre svega za nastavno osoblje u osnovnim školama koje će da omogući da se oni rezultati koji se budu postigli ovim projektom nastave i u trenutku kada projekat kao takav bude bio završen. Znači, jedan broj nastavnog osoblja će proći obuku, takođe ćemo angažovati i kroz obuke ljudi iz lokalnih samouprava. U suštini nama je ideja da ova inicijativa dostigne određeni nivo održivosti. Znači, nije ideja da napravimo bazu podataka i da kažemo loše stanje, nego ideja da pod broj 1 to što je loše stanje nam omogući da dizajniramo određenu inicijativu kako bi se to stanje unapredilo, a pod broj 2 da se formira odgovarajuća institucionalna mreža na teritoriji koja će ove neke stvari da sprovodi direktno i nakon završetka projekta. Izvinite, to je ključna stvar, jer on projekat ne bi ni mogao da bude održiv ako nisu uključene sve zainteresovane strane. Jasne. I zato je jako važno i lokalna samouprava, i nevladin sektor, i ovaj Arhus centri, da bismo imali taj krajnji cilj, kako je rekao direktora, to je održivost. Pomenuli ste projekte u oblasti zaštite životne sredine koje je ministarstvo u saradnji sa lokalnom samoupravom realizuje u gradu Kragujevcu. Koji je najznačajniji projekat koji je u toku ili čija realizacija predstoji, a vezan je za Kragujevac i eventualno za region Šumadije? Ono što je urađeno u proteklih 18 meseci, jako puno, bismo mogli sada da nabrojimo stvari koje su urađene, ali ja s aspekta nacionalnog aspekta i naravno regionalnog aspekta mislim da je izuzetno važno ono na čemu se radi, a to je uspostavljanje regiona, odnosno za regionalni centar upravljanja otpadom, i Kragujevac je već tu uradio dosta, to je potpisivanje regionalnog sporazuma sa gradovima koji čine negde oko 270.000 stanovnika, i to je Topola, Aranđelovac, Knić, Rekovac, i to je prva komponenta koju je Kragujevac uradio. Ono što je ministarstvo uradilo, mi smo imali jako puno sastanaka i podršku Kragujevcu i ovom regionu, jer je ovo region koji se uspostavlja upravo onako kako nalažu pravila Europske unije i kako nalažu strategije i zakoni Republike Srbije, i koji će imati velikog uticaja za život i za rad u ovom regionu i s aspekta pre svega i zelene ekonomije, cirkularne ekonomije, s aspekta zapošljavanja novih ljudi, a pre svega zaštite životne sredine, a to je da se sve komponente otpada, znači, i odlažu i recikliraju i da se dobija energija upravo u tom centru. Ono što je jako važno, mi smo grad Kragujevac stavili na listu ovih prioriteta da se dobiju bespovratna sredstva, i mi očekujemo upravo za ovaj projekat i za projekat adaptacije ili modernizacije postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda da grad Kragujevac dobije oko 40 miliona evra bespovratnih sredstava da bi mogao da napravi realizaciju ova dva projekta. To je ogromna, to je ogroman uspeh i to je ogromna stvar za, ako govorimo o regionalnom centru za upravljanje otpadom, upravo za sve ove opštine koje broje preko 270.000 stanovnika, gde Kragujevac i ove opštine imaju ogromnu podršku Vlade Republike Srbije, i ovo je upravo i bila prva komponenta potpisivanja ovog sporazuma da bi se dobila bespovratna sredstva, jer u toj varijanti će i cena sutra koštanja biti i mnogo niža i odnosit će se i na kvalitet i na uslove života građana u ovom regionu. Mi smo naravno u tom delu uradili, to su dva najvažnija, najznačajnija strateški projekta za ovaj region. Zatim mi smo u protekloj godini Kragujevcu opredelili sredstva za uspostavljanje regionalnog centra.
zatim reciklažnog centra, negde oko 46 miliona dinara. Dolazili smo nekoliko puta da pomognemo i administrativno i u svakom drugom smislu stručno. Ono što je jako važno jeste da upravo ovim centrom će se omogućiti da se otpad tu odlaže, da ne završava u dvorištima škola, rekama, u našim šumama, i to je velika stvar što Kragujevac gradi ovaj reciklažni centar. Zatim, pomogli smo preko međunarodnih organizacija, pre svega moram ovde da istaknem Kraljevinu Švedske, koja je najveći donator, i Švedsku razvojnu agenciju SIDU, da se obezbede sredstva. Obezbedili smo, odnosno, sredstva koja će pratiti studije izvodljivosti i pripremu projekata i projektne dokumentacije za ove projekte koji se tiču oblasti životne sredine za Kragujevac. Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlje, čini mi se, koordinator tog projekta u kome učestvuje pet opština iz regiona. Dokle se stiglo i zapravo imate li u ovom trenutku neku procenu koliko bi zapravo taj deo vezan za studiju izvodljivosti mogao da traje? Ovako, prvo je potpisan međuopštinski sporazum. Nama je data uloga koordinatora aktivnosti. Sad se radi predstudija izvodljivosti. Znači, predstudija izvodljivosti je završena i nalazi se na prevođenju. I ja očekujem da bukvalno nekoliko narednih dana nama bude i dostavljena neko finalno odobravanje. Sada, proceduralno, šta je sledeći korak? Nakon predstudija izvodljivosti ide studija izvodljivosti. I u ovom trenutku, koliko sam ja informisan, se vrlo aktivno radi na pronalaženju sredstava za izradu same studije izvodljivosti, jer su studije izvodljivosti izuzetno skupi dokumenti. Ljudi, kad im kažeš da to vredi 100 ili 200 hiljada evra, su onako prilično zatečeni, ali to je jako ozbiljan novac. Međutim, to je jedini uslov da se pristupi evropskom novcu. Jer, prosto govoreći, kada jedan problem, kakav je ovde sa odlaganjem čvrstog otpada, se zatrpava jako dugo, ali mislim bukvalno se zatrpava na deponiju, onda posle određenog vremena tu bude ogroman problem. I onda sad, kad je problem ogroman, on ne može da se reši preko noći, prosto. Ne može da se reši ni čak u situaciji da postoje neke velike količine domaćeg novca. A još gore, ne može da se reši kad tog domaćeg novca nema. I onda ste fokusirani na inostrani novac. Sad, taj inostrani novac dolazi iz fonda Evropske unije, koji su vrlo rigorozni po pitanju procedura. Čim mora projekat da kandidujete, da uradite predstudiju, da uradite studiju. Pa nakon studije, sad da ne zamaram gledalce, ali možda je interesantno čuti, nakon studije se radi nešto zove gap analiza. A gap analiza znači treba da vam opredeli da li je to što, u kojoj meri ono što je navedeno u studiji izvodljivo. Pa se onda taj projekat klasifikuje na toj listi, jer mi nismo jedini projekat. U čitavoj Srbiji je slična situacija, pa se ti konkuriše sa novac. I onda, kada dođeš na rang listi do određenog mesta, onda dobiješ mogućnost da budeš direktno finansiran. Pa onda raspisuješ tendere i tako dalje i tako dalje. Tako da je to proces koji je dugotrajan. Zaista dugotrajan. Može da traje 10 godina. Pa neće sigurno trajati 10 godina, ali izrada predstudije izvodljivosti je trajala neke 6-7 meseci. Studija izvodljivosti, opet zavisnosti od intenziteta, traje takođe od 6 meseci do godinu dana u načelu. I nakon toga, kroz proces kandidature, dobije se mogućnost da se koriste sredstva. Znači, svakako, sledećih 6-7 meseci će se raditi na izradi studije, koja daje osnov da, i daje ne samo daje osnov da se dobije novac, nego daleko važnije od toga, daje ekonomski i ekološki održivo rešenje, dugoročno održivo rešenje, a to je nama ključna stvar. Da, to su i kao neki preduslovi da bismo uopšte mogli da uđemo u rešavanje problema. Tako je. Izvinjavam se, prvi preduslov je upravo potpisivanje ovog međuregionalnog, međuopštinskog sporazuma, i to je najvažnije. I ovo su sve ostale komponente koje su izuzetno važne za tu ekološku i ekonomsku komponentu i u odnosu na sve specifičnosti, jer ovde ne smije se napraviti greška, ovo su projekti, a konkretno ovaj projekat, njegova vrednost je negde oko 20 miliona evra. U svakom slučaju, i regionalna agencija, i grad Kragujevac, i timovi koji su zaduženi za ekologiju su ovde uključeni, naravno međunarodni eksperti i podrška i pomoć vlade i ministarstva. I ako govorimo o sistemu upravljanja otpadom, ja bih samo još dodala da smo mi kao resorno ministarstvo pomogli da Kragujevac dobije takođe novac za uklanjanje smetlišta u Jovanovcu i zatvaranje tog smetlišta upravo povezivanjem svih ovih komponenti, i ovaj novac je obezbedila takođe Švedska razvojna agencija.
Da, to smetlište, inače Kragujevac koristi sada kao deponiju jer je to jedina koju imam u ovom trenutku. Što se tiče izgradnje premanja reciklažnog centra koji će se nalaziti u kompleksu javnokomunalnog preduzeća Čistoće, pomenuli ste 40 miliona opredeljeno za izgradnju tog centra. Zna li se u ovom trenutku kada će radovi biti završeni i kada eventualno možemo da očekujemo otvaranje? Ja u svakom slučaju na sastanku koju sam imala sa timom u gradonačelnika ovde, sve je pripremljeno, tako? Da, da, da. Sve je pripremljeno, novac su dobili, znači i mislim da se svakog trenutka očekuje, tako? Tender je tu. Ja očekujemo svakog trenutka da se završi ta zakonska procedura, znači, a to je pitanje tendera i svega, pitanje žalbi koje su. U svakom slučaju znam da ne postoji nijedan razlog da bi se čekalo ili da kasni projekat, jer sve ono što je potrebno je urađeno, takođe od velike važnosti za grad Kragujevac, jer odnosno na ovaj način odlaganje opasnog otpada, otpada iz domaćinstava, akumulatori, kabasti otpad će završavati tu, ići će u proces kako to nalažu standardi u svrhu zaštite životne sredine. Dokle si stiglo sa procedurom vezano za nabavku mehanizacije i kontejnera za javno komunalno preduzeće Čistoće? To je takođe novac koji je posredstvom ministarstva obezbeđen iz evropskog kredita. Jeste, ja mislim da je to negde oko 2,5 miliona evra koji je obezbeđen i to je upravo za podršku i modernizaciju preduzeća, javnog preduzeća, i posle dugih niz godina imaće podršku upravo kroz automobile i kroz kompletnu komponentu, znači, koja je potrebna za bolju mehanizaciju i bolji rad ovog javnog preduzeća. Što se tiče agencije, kakvo interesovanje lokalnih samouprava u ovom regionu na koji su zapravo u vaše nadležnosti vezano za ove ekološke teme? Šta je to za šta vam se opštine najčešće obraćaju i gde im je najviše potrebna vaša pomoć? Interesovanje je veliko. I u Šumadijskom i u Pomoravskom okrugu, pošto mi pokrivamo čitavu teritoriju, u Šumadiji je definitivno najveći problem koji se javio upravo čvrsti otpad. I to je nešto što u ovom trenutku zaokuplja najveći deo naših resursa. Opštine su ovako sa velikim entuzijazmom pristupile međuopštinskoj saradnji, što i jeste prilično delikatno, jer se potrebe vrlo često u našoj zemlji sagledavaju onako potpuno lokalno. A s druge strane, potrebno je da prođe isto vreme da bi se razumelo da su resursi potpuno zajednički. Voda, šume, vazduh, ljudi, putevi ne poznaju katastarske parcele, prosto, jednostavno govoreći. I mi smo uspeli, mi radimo u 15. godinu rada smo ušli, mi smo uspeli zajedno sa našim lokalnim samoupravama da stvorimo tu svest o tome da je neke stvari potrebno zajednički raditi. Kada je Šumadija u pitanju, to je definitivno, znači, čvrsti otpad. U Pomoravskom okrugu takođe imamo veliki projekat u oblasti vodosnabdevanja i upravljanja otpadnim vodama. To je pak tamo identifikovano kao ključni problem i taj projekat je već u nekoj fazi gde je urađena studija izvodljivosti, takođe je tu dobijen evropski novac, vrlo značajan da se izradi i usvoji studija izvodljivosti. Tako da sada i taj projekat kandidujemo dalje za dobijen sredstava. Takođe imamo međuopštinsko partnerstvo pet lokalnih samouprava. Mi u našem domenu su međuopštinski i regionalni projekti. Mi svakako pomažemo i lokalnim samoupravama da prvo identifikuju pozive, odnosno mogućnosti za dobijanje sredstava, a posle i da dizajniraju projekte vezane za te pozive. Mi takođe u svakoj opštini radimo i lokalne strategije održivog razvoja, koje svakako imaju komponentu negde životna sredina posebno, a negde životna sredina i infrastruktura zajedno. I pomažemo im da naprave planove implementacije. Međutim, u fokusu naše organizacije jesu međuopštinski i regionalni projekti. U ovom trenutku imamo ta dva kapitalna regionalna projekta. Dajemo sve od sebe da dođemo u poziciju da ti projekti budu ocenjeni kao povoljni za finansiranje. Nadovezat ću se na to upravo što ste rekli, kakvi su kapaciteti lokalnih samouprava za te neke međuopštinske, uslovno rečeno da kažemo, ozbiljnije projekte? Pored toga što postoje interesovanje. Kapaciteti variraju. Prosto male opštine, a ne bi da licitiram imenima opština. Ali naravno, ali imate i opštine, neku imate ocenu. Opštine koji upravi zapošljavaju 19-20 ljudi, 25 ljudi.
i oni imaju najdužnosti sve poslove koje lokalna samouprava obavlja. I to je, mislim, izuzetno je teško. U strani ima ti lokalne samouprave koje zapošljavaju 300, 500, 800, 900 ljudi. I naravno u takvim situacijama resursi postoje i moguće ih je staviti u neku funkciju. I u tom smislu jeste uloga nas kao organizacije da im pomognemo da ono što nedostaje eventualno prevaziđu kroz ljude koji rade kod nas ili kroz ljude koje angažujemo eksterno. Mada bih iskoristio zaista da, i ovaj vrlo je pozitivan primjer vezan za ovaj regionalni centar za upravljanje čvrstim otpadom, tu dolazi do deljenja resursa između lokalnih samouprava. U tom smislu, znači, razmjene iskustava, podrške prilikom pripreme određene dokumentacije, što je jako dobro i što je još jedan od vrlo pozitivnih sporednih rezultata projekta. Izvinite, ako mogu da dodam, recimo, prvo ovo pitanje koje je bilo, to je najveći problem i najbolnija tačka za celu Srbiju, a to je pitanje upravljanja otpadom i pitanje vodnog snabdevanja, kanalizacije i odnosno voda. To su dve stvari koje su broj jedan u celoj Srbiji i na celoj teritoriji. Ono što je važno, naravno ovo pitanje lokalnih samouprava, zato su i ovo su jako teški i skupi projekti. Zato je i strateški, i strategija Vlade Republike Srbije obaveza uspostavljanja regiona. I mi trenutno imamo negde oko 9 regiona u Srbiji, 9 je u Subotici koji se radi trenutno u fazi izgradnje, moramo da uspostavimo 27 regiona za upravljanje otpadom, jer ne može jedna mala lokalna samouprava da iznese taj projekat niti zbog po broju proizvodnje otpada, niti po broju stanovnika, zato su oni regionalni. Ono što je jako važno i gde ćemo mi raditi na teritoriji Kragujevca, naravno i uz pomoć agencije, je pitanje edukacije. Pitanje edukacije u svim komponentama, znači životne sredine, jer ne može država Srbija, budžet Republike Srbije, budžet grada Kragujevca i ostalih gradova stvoriti toliko novca, recimo koliko neko može na terenu da uradi nešto loše za svoju životnu sredinu. I to je jako važna komponenta gde ćemo mi davati podršku i agenciji i gradovima i gde mi već imamo najavljenu podršku i od Evropske komisije i od Evropske delegacije vezano za edukaciju. Kada ste već pomenuli Evropsku komisiju i Evropsku delegaciju, proces priključivanja Srbije i Evropskoj uniji, poglavlje 27, dokle se stiglo, kako je trenutno stanje u oblasti zaštite životne sredine? Ono što sam rekla na početku jeste da smo mi, trenutno stanje da smo mi završili i eksploatorni i bilateralni screening, da smo uradili taj dokument akcionih planova, odnosno status i planovi transpozicije i implementacije svih projekata i obaveza u oblasti životne sredine. Dokument smo predali oko 5. septembra 2015. godine, koju je usvojila Vlada Republike Srbije. I od tada smo imali neke sugestije iz Evropske komisije da neke stvari možda popravimo ili dodamo. U svakom slučaju, prvi izveštaj koji dolaze iz Evropske komisije su pozitivni, oni su ohrabrujući i imamo i u pisanoj formi nagoveštaje da prvi put Srbija ima napredak u oblasti životne sredine, što znači da nam je javno rečeno da smo mi ono što smo nasledili, a to je crveno polje, crvena zona, prešli u zeleno polje. Ono što nam sledi jeste da čekamo i rečeno nam je bezuslovno otvaranje poglavlja 27, to je oblast životne sredine i klimatske promene. I mi kao tim, kao vlada, kao ministarstvo očekujemo da to bude krajem godine. I to je veliki uspeh i velika stvar, jer mi smo jedna od retkih država koja će dobiti bezuslovno otvaranje ovog poglavlja, a to znači da smo vredno i radno radili na ovim planovima i da smo bili vrlo posvećeni ovom putu, tako da nam onda predstoji jedan jako težak period. Sigurna sam da iz tog stručnog dela pratite ovo usaglašavanje propisa i proces pristupanja Evropskoj uniji u ovoj oblasti. Imate li neke informacije, znate li možda kako je to teklo kod kolega u regionu ili eventualno u nekim ostalim zemljama? Prosto postoje primjeri dobre prakse i postoje primjeri loše prakse. Jednostavno kao i u svemu. Ako uzmemo primjer Poljske, koja se uzimala, koja je najuspješniji primjer, oni su imali zaista ogroman procenat apsorpcije sredstava zato što su jednostavno svoj državni sistem u velikoj meri uskladili sa zahtevima koji su propisani u procesu apsorpcije novca i bili su potpuno spremni za trenutak kada se uđe u Evropsku uniju. Sad mi govorimo ovde o apsorpciji fondova.
Pri tome moramo da podijelimo period na pristupni period i kad uđete u Evropsku uniju. Zato što je novac u predpristupnom periodu zanemarljiv, ali zaista zanemarljiv, u odnosu na novac koji stoji na raspolaganju kada postanete zemlja članica. Govorimo o strukturnim i kohezionim fondovima koji vam postanu u punoj meri dostupni tek kada postanete zemlja članica. Predpristup se tako i zove, da vi treba da usaglasite kapacitete za korišćenje ovih sredstava koje stoje na raspolaganju. S druge strane imamo Poljsku, i, odnosno Bugarsku i Rumuniju, čija je apsorpcija ispod 20%, 14 do 16%, što je zaista razočaravajuće. Pa čak i naše komšije Hrvati se nisu pretarano proslavili u ovoj neke prve godini funkcionisanja, a u smislu dostupnosti sredstava govorimo 20-22%. Interesantno je da ste jednom izjavili da ste, kada se govori o ovom procesu pristupanja Evropskoj uniji, da je uslovno rečeno, da kažem, revizija bila, čini mi se, 2000 projekata i da ste tvrdili da maltene sve mora da se krene iz početka. Kako iz ovog ugla sada gledate? Znači, to su sve bili projekti koji su vezani za zaštitu životne sredine, za očuvanje ekologije. Kako je moguće da je to toliko omanulo? Pa mi smo nasledili negde oko 2000 problematičnih projekata, odnosno negde preko 100 miliona evra novca koji nije otišao tamo gde je trebao da ode, tamo gde su projekti urađeni da bude za oblast životne sredine, ali u svakom slučaju mnogih od tih projekata ljudi već snose krivične i sankcije i konsekvence. U svakom slučaju mi smo već rešili sigurno pitanje 80% tih projekata. Zatekli smo jako tešku situaciju, jako tešku sliku, ali rezultat toga je upravo ovo što sam rekla, da smo mi danas u zelenoj zoni, da mi danas imamo planove i da mi danas svi radno i vredno radimo da ostvarimo te planove i naravno zajedno sa zainteresovanim stranama, a to su lokalne samouprave, gde se svi ovi projekti sprovode, to su nevladine organizacije preko konventa, jer mi ne možemo da dostignemo i da postignemo uspeh ako nismo svi zajedno na istom putu kada govorimo o životnoj sredini. Ono što je rekao direktor jeste da nas očekuje i težak i veliki put, to su ogromna sredstva koja su neophodna. Ako govorimo o našoj strategiji, o aproksimaciji, to je negde oko 10,5 milijardi evra. Naravno, mi u ovom predpristupnom periodu možemo računati negde na oko 165 miliona evra, ali ulaskom Srbije u Evropsku uniju nas očekuje negde oko 2,5 milijarde iz strukturnih fondova za životnu sredinu, što znači da kao društvo, kao država, kao lokalne samouprave i gradovi moramo biti spremni da apliciramo sa gotovim projektima da bismo mogli da povučemo novac iz tih fondova. To je upravo ono što je rekao direktor. Ta spremnost će biti rezultat koliko smo dostigli, šta smo postigli, jer ono što kaže premijer Aleksandar Vučić, mi kao tim ministarstva upravo učimo na primjerima dobre prakse. Zašto da napravimo grešku ako je neka država napravila grešku, a znamo da mnoge države sada plaćaju sankcije jer ne mogu da ispune svoje ciljeve i planove, jedno od njih je naravno i Hrvatska, i mi upravo upravljanju tih planova, upravljanju znači svih tih ciljeva, mi smo i tekako gledali primere dobre prakse, učili se na greškama drugih i spremni smo i znamo koje su to ključne tačke koje treba da uradimo da bismo bili uspešni. Koliko smo spremni u ovom trenutku? Opet to varira od oblasti do oblasti. S obzirom da ovde konkretno pričamo o životnoj sredini, sama činjenica da je pređen jako veliki put za jako kratko vreme od problematičnog statusa do statusa koji je ocenjen kao pozitivan i šta više da se razgovara o otvaranju poglavlja do kraja godine, govori o tome da smo u tom domenu postigli jedan značajan uspeh i da smo spremni, definitivno. Postoje još neke oblasti u kojima postoji, ali kažemo, zadovoljavajući nivo spremnosti za privreda, preduzetništvo, ruralni razvoj. Sad, ja ne mogu da pričam potpuno kompetentno o oblastima državne uprave, finansijskog upravljanja, kontrole itd. itd. To je ipak tema za neke druge ljude, ali mogu da govorim iz ugla organizacije koja pokriva nekoliko oblasti, pomenuh privredno preduzetništvo, ruralni razvoj, infrastrukturu zaštitu životne sredine, turizam. Tu postoje, ajde kažemo, osnov za optimizam, jer nije ideja da se navrat nanos uđe u Evropsku uniju, kao što su navrat nanos ušli Bugarska
i Rumunija i onda da imate problem da platite više nego što povučete. Vidite, kad tamo uđete, vi morate da platite. Morate da platite. I onda ako nemate kapacitete da sa gotovim i izvodljivim projektima, je ne samo ideja da zamisliš šta ti treba, nego da to raspišeš, obrazložiš i da imaš strukturu za sprovođenje. Ovo čak nije dovoljno samo da imaš pripremljen projekat. Jer kod nas se još uvek držimo od toga da li postoje pripremljeni projekti. Ali nije samo stvar u tome da su pripremljeni projekti, nego da li ima ko da ga sprovede u delo. Što je isto tako važno. Dakle, mi treba da idemo sistematski, planski, definišući prioritete i ako to tako bude bilo, onda ćemo za nekoliko godina, da ne licitiram brojem godina, moći da kažemo da smo uspeli da transformišemo društvo. A to je ideja procesa. Pomenuli ste 10, gotovo 11 milijardi je potrebno za to usaglašavanje. Zaista je veliki novac i pitanje je kako će Srbija to obezbediti. Sa druge strane, kako teče usaglašavanje zakonskih propisa sa standardima? Čini mi se da 2/3 ukupnog usaglašavanja se odnosi baš na ovu oblast. Naravno, ovo je najkompleksnija oblast. Jedina ima tranzicione periode i produžene rokove. I najskuplja je, ako govorimo o toj finansijskoj komponenti, a naravno i najveći broj zakona i podzakonskih akata koji moraju postati da su usvoje, nalazi se upravo ovde negde, sigurno oko 700 zakona i podzakonskih akata. Ono što je važno, ako govorimo o zakonodavstvu, mi moramo sve što se tiče evropskog zakonodavstva da prenesemo u srpsko zakonodavstvo do 2018. godine. Ono što je važno, mi planiramo godinu ulaska u Evropsku uniju da bude 2020. godina. I ono što je važno, to jeste da upravo ovi odloženi rokovi, tranzicioni periodi su posebno važni za pitanje upravljanja otpadom i pitanje prečišćavanja otpadnih voda, odnosno direktivi o vodama, što znači da mi ako govorimo o otpadu i sve one komponente koje podrazumeva, moramo da dostignemo standarde 2028. odnosno 2030. godina. I kod ove druge vodosnadbevanja, to je 2041. godina. Treća stvar je jako važna i ova dva dela se uglavnom odnose na javni deo, odnosno ulaganja lokalnih samouprava, gradova, jer su ovo veliki infrastrukturni projekti od javnog interesa. I onaj treći deo koji se odnosi na direktivu o industrijskom zagađenju, on se više tiče privatnog sektora. Mi imamo takođe neke propise i stvari koje moramo se uskladiti do 2020. godine, ali tu ćemo još imati razgovore i dogovore ponaosob za svaki sistem, tako da ćemo vidjeti koji će tu biti rokovi, da li 23. druga. U svakom slučaju, najvažnija stvar je ono o čemu smo danas svi zajedno ovde pričali, što je rekao i direktor, jeste da budemo spremni i lokalne samouprave i gradovi sa zdravim i jakim projektima da možemo aplicirati, da možemo povući sredstva i da možemo taj projekat sprovesti i da uradimo da on bude održiv. Mislim da je to glavno pitanje kako i na koji način iskoristiti sva sredstva koja nas čekaju kada budemo članice Evropske unije. I za kraj vas ću pitati, često učestvujete na sajmovima, nedavno je se agencija predstavila, odnosno bila je u Briselu na jednom interesantnom skupu. Koliko su projekti iz ove oblasti, iz oblasti ekologije ili zaštite životne sredine interesantni na tom terenu i kakve su mogućnosti za međunarodne kontakte i projekte Srbije? Jedna od naših ključnih oblasti rada je uvezivanje teritorije u različite oblike međunarodne saradnje. Pri tome mi tradicionalno nastupamo na dva događaja. U Briselu jedan je Open Doors, otvorena vrata regiona, a drugi se zove Open Days, odnosno otvoreni dani gradova i regiona. Ova prva manifestacija sa kojoj smo se vratili pre neki dan je onako više sajamskog karaktera i služi neko bazično umrežavanje između različitih regija na teritoriji Evropske unije. Neki 50-ak regija izlože određene specifičnosti svoje teritorije. Tu su posjetioci iz razno raznih meridijana i u principu nije do te mere usmeren na određene sektorske specifičnosti. Definitivno. Tu se više priča o ruralnom razvoju, privrednoj saradnji. Konkretno, projekti iz domena životne sredine nisu u fokusu kada je taj događaj u pitanju. Međutim, s druge strane, ovaj događaj koji se održava u oktobru-novembru, Open Days, otvoreni dani, je mnogo više strukturiran
I tu se na teritoriji čitavog Brisela organizuje preko 100 različitih radionica koje su pak tematski usmerene na određene oblasti i mi uvek pokušavamo da identifikujemo i one koje su vezane za neke specifičnosti koje se nas tiču. S druge strane, opet moram da budem potpuno otvoren, izazovi sa kojima se mi suočavamo su bazični. A oni koji rade da neke stvari na jedan inovativan, napredan način razmišljaju nekako malo šire u tom kontekstu, jer prosto je situacija kod njih sasvim drugačija. I onda smo mi u velikoj meri usmereni da pokušavamo da i u toj komunikaciji i kontaktima ih vraćamo jedan korak unazad. I da kaže, aj sad setite se kako je to nekad bilo kod vas, pa da vidimo na koji ste način te neke stvari regulisali. Mi smo prošle godine organizovali, između ostalo, baš jednu posetu predstavnika grada Istarskoj regiji, koja je bila jako dobra. Istrani su ovako jedan vrlo uspešan primer, baš u domenu upravljanja čvrstim otpadom. I mislim da je i ta poseta imala vrlo značajnog efekta na to da se stvari kod nas ubrzaju kao što jesu. Za kraj ću vas pitati u kojoj meri mogu javno-privatna partnerstva u pogledu finansiranja ovakvih programa i projekata doprinesu, jesu li to značajnije sume i koliko zapravo one mogu da olakšaju, nije da olakšaju, nego da smanje investiciona ulaganja. Imate li neki pozitivan primjer u ovom trenutku? Naravno, imamo dosta pozitivnih primjera. Jako su važna upravo primjeri javno-privatnih partnerstava i to je jedna od komponenti uz ova bespovratna sredstva, uz kredite, uz javna ulaganja, da se ide u javno-privatno partnerstvo. Ali opet moram da naglasim ono što smo na početku rekli. Da li će ući grad za neki projekat u javno-privatno partnerstvo, pre svega će pokazati studije izvodljivosti, odnosno projekat, u odnosu na sve komponente, a to je i komponenta, znači, geostrateškog položaja, i komponenta terena, i komponenta broja stanovnika, i cena koštanja koja će biti kasnije. Znači, i te kako su dobri primjeri, imamo dobre primjere i u regionu i u Srbiji, ali u svakom slučaju da li će grad ili opštine ući u javno-privatno partnerstvo, pre svega zavisi od studije koja će imati i ekonomske i ekološke komponente. Ali ja bih sada iskoristila jednu priliku i da se vama zahvalim upravo što ste nas pozvali ovde da mi u ovoj nedelji, kada smo imali 5. jun, Svetski dan životne sredine, medijski radimo na promociji životne sredine, što je od izuzetne važnosti i to je jedan od glavnih stubova u strategiji Evropske unije i u strategiji Srbije za promociju, odnosno poboljšanje životne sredine. Hvala vam na večerašnjem razgovoru. Hvala vam. I vama na pažnji, poštovani gledalci, ostanite uz program televizije Kragujevac. Prijetno večer.